U Raški već godinama uspešno deluju i umetnik Goran Trajković, kao i ceo klub likovnih umetnika Raška škola. A tu je i sedište časopisa za više naraštaja Ras Komik. Klub likovnih umetnika sa nama je više od 3 decenije, a predstavljanje monografije Hronika kluba likovnih umetnika Raška škola obeleženo je 30 godina od osnivanja kluba. Danas, nakon 32 godine postojanja, njen predsednik podlači da umeće najmlađih, ali i onih ostalih, kao i njihova inspiracija, jesu nepresušan motiv za stvaranje svega ostalog što će tek obeležiti rad kluba. Edukacija je najvažniji i primarni segment njihovog delovanja. U pitanju je likovna umetnost i bukvalno sve grane likovne umetnosti. Od stripa, ranije smo imali i grafite, ali sad grafitere nemamo, ne bavimo se time, jer smo to bili prepustili da CAK organizuje, Centar za alternativnu kulturu, pošto mi je to onako zvučilo više alternativno. A sve ostale likovne tehnike se rade ovde i u svi likovni pravci, od stripa do slikarstva i vajarstva. Ono što je, znači, gde smo najprepoznatljiviji van Raške je zapravo strip. Pošto, mada ne samo strip, i škola crtanja i slikanja je dovoljno poznata, jer naši klinci odavde upisuju fakultete koji su na stranu, znači Beograd, Kragujevac i Novi Pazar, Mitrovica, i tako da nas znaju i tamo, pogotovo Kraljevo. Kraljevo, srednja umetnička, oni znaju da svake godine odavde dolaze najbolji njihovi učenici, tako da uvek su naši učenici nosioci grupa kod njih u Kraljevu. Ono po čemu se Raška prepoznaje, zahvaljujući vama, jeste i jedinstvena strip kolonija, ali ovoga puta pričamo u Srbiji. Ona je prepoznatljiva ne samo u Srbiji, ne samo na Balkanu, nego ja mislim da takav tip kolonije, strip kolonije, ne postoji nigde u svetu. To je bukvalno jedinstvena kolonija i upravo zbog toga se i pročula. I to je, mislim, generalno dobra stvar. Možda smo se zbog toga se kotiramo tako kao jedna od vodećih gradova u regionu, odnosno u Srbiji. Što se tiče stripa, tu je, znači, prednjači samo Beograd i Leskovac. Tako da mnogi gradovi učestvuju, ali se mnogo manje omladine, da kažem. Mi imamo najveći broj posle Leskovca, Leskovčani najviše imaju, definitivno, strip crtača. Klub likovnih umetnika sezonu završava godišnjim salonom. Na koji način će sve biti organizovano? Mi zapravo sad zatvaramo sezonu. Ranije smo otvarali sezonu izlagačku, sad zatvaramo sa ovom našom izložbom klubskom. Raspisan je konkurs do 1. je predaja radova, salon bi trebalo da je negde sredinom decembra, zato što se očekuje, žiri je obično savet galerije, jer u tom periodu negde zaseda savet galerije i onda mi iskoristimo da nam bude što bolji žiri i žiri koji u principu ne zna naše autore, i to je najrealnije da je takav žiri. Oni dobiju, naravno, numerisano, nemaju imena koji autor, i oni najbolje mogu da naprave selekciju. I zato se radi u decembru i što nama odgovara. S tim što ove godine očekujem da imamo mnogo više mladih autora nego ovih starijih, zato što su nam već ove generacije koje su bile u školi crtanja i slikanja ovde, oni su već pri kraju studiranja. Tako da ja mislim da ćemo ove godine da imamo sigurno više od pola mladih autora. Šta će obeležiti vaš rad u narednom periodu? Treba da se odštampa monografija Srećka Vojanca, pošto on to započeo za života, pa nažalost nije stigo da odštampa, i onda su naši penzioneri, jel te njihov, ovi koji su sa njim radili isto godište koje su, su odlučili da to završe, i naravno preko kluba su to pokrenuli, što smo naravno i prihvatili, tako da će, znači, ovih dana da izađe ta monografija. Drugo, mi redovno je, znači, ovo sa školom crtanja i slikanja imamo i izložbu negde krajem školske godine, imamo
aktivnosti vezane za strip, to već, tu smo baš najaktivniji, tu šaljemo radove bukvalno na svim ovim salonima, strip salonima. Sad je i ovaj godišnji salon Udruženja strip umetnika Srbije, gde isto imamo predstavnike, ne mnogo doduše, tu smo ovi stari crtači samo, ali svake godine smo i tamo zastupljeni, tako da ima uvek